časova i 9 minuta na časovniku regionalnog radio Zrenjanina. Evo nama još gosti u ovom prepodnevnom programu. Kao što sam i najavila, danas ćemo da pričamo o jednom, to sad već može da se kaže, tradicionalnom turniru u basketu, ali ovo je jedan poseban turnir. On se odigrava i dešava ili će da se desi ako nas... to je sad moderno, se kaže, Bog pogleda, jel? Pa prestane kiša. Evo imam mlade goste danas sa mnom, Igor Milenov. Rekli su mi da ga najavim kao samoproklamovanog PR-a basket turnira u naselju Pariske komune, i Miloš Momirov, vrsni poznavalac ulične košarke. Evo, klimaju glavom i smeju se. Ja sam rekla ovako, kad dođu mladi, onda stvarno tu bude veselja. Nadam se da će biti veselo i vama. Dakle, dobrodošli, Igore i Miloše, u prepodnevni, odnosno sad već popodnevni program Radio Zrenjanina. Dogovarali smo se da pričamo danas o turniru koji je trebalo da počne baš danas, nekim prvim utakmicama, ali ne lezi vraže, kiša pala, je li tako? Boga mi da, neko je opasno pevao Dodola ovih dana, tako da. Izgleda. Sinjamo to... na ulicu pored. Da. To ne znači da se ovaj basket turnir neće održati sad, da li ovog vikenda ili sledećeg, to stvarno zavisi od neke više sile, ali hajde, sad malo ćemo se uozbiljiti, ako je to moguće. Potrudit ćemo se. Evo, pa pitam prvo PR-a samoproklamovanog Igora. Igore, predstavi turnir koji se već, evo, održava, sad kažem, tradicionalno. Tradicionalno, da, ovo je već druga godina. Već druga godina i odmah tradicionalno. Da. To je sve krenulo kao jedno obično druženje još prošle godine. Prošle godine duše učestvovalo samo dve ekipe i sve je prošlo u savršeno dobrom redu, ljudi su izašli da se druže, stvarno je bilo super podne, i ove godine smo odlučili da organizujemo nešto malo ozbiljnije na nivou, recimo, cijelog grada, pošto prošle godine je bilo samo na nivou ulice, i na Facebooku smo, pošto to danas tako najjednostavnije, jeli, da se izreklamirali taj turnir, i mnogo ljudi nam se javilo, čini mi se 15 ekipa da ima. E sad, to je trebalo se organizuje da se sve odigra u 3 dana. Prva dva dana da se... danas je trebalo da počne. Prva dva dana je trebalo da se igra po grupama, jeli, utakmice. I treći dan je trebalo da se odigra četvrtfinale, polufinale i finale. Međutim, nažalost, sad ovo vreme nas je omelo. Nadamo se, eventualno, da će se prolepšati do nedelje vreme, pa da može nešto da se održi. Ako ne... vidjet ćemo da odložimo za sledeću nedelju. U svakom slučaju, vaši i takmičari, odnosno učesnici i fanovi, i oni koji to vole da gledaju, fanovi, evo, smešno vam, ali jeste tako. Ja mislim da ste se i vi iznenadili ove godine tolikom odzivu. Prošle godine, kažeš, dve ekipe, a sad da... Pa iskren da budem, iznenadili smo se. Ja sam rekao, pre nego što je počelo sve ovo, kao ako bude 8 ekipa, to će biti uspeh, ono. Međutim, kada su krenuli ljudi da se javljaju, prvih 5 dana, iskreno da budem, nije bilo nikakvih prijava, ja rekao, opet će biti kao prošle godine, nema ništa od toga, ali kad su krenuli ljudi, posle se molio da stanu sa prijavom. E, da, ne znam šta će organizacioni odbor da radi sa tolikim ekipama. Miloše, tebe sam predstavila kao vrsnog poznavaoca uličnog basketa i košarke, ajde malo za naše slušalce koji nisu na Facebooku, koji to ne prate, da kažeš u čemu je razlika, odnosno kako to izgleda, kakav je to basket. Pa, ulična košarka. Znači, kao što smo rekli, to je ulična košarka. Igra se, mi smo napravili da, znači, svaka utakmica traje 15 minuta ili do 21. Znači, koja ekipa prva da 21 poena, ta je pobedila, ide dalje. Vidjet ćemo zbog ovog vremena da li ćemo napraviti da ide samo prva ekipa iz grupe dalje ili da idu prve dve, to ćemo još odlučiti. Ali u suštini, to su manje više naši drugari koji dolaze tu na teren preko cele godine i igraju basket. Ja moram da kažem da ja ne igram košarku, ali pratim, tako je, ja pratim sve što se dešava, jeste, iz jednog sasvim, kažem, objektivnog ugla, znači nemam nikakvih simpatija ni prema kome, i šalim se naravno, ali hoću kažem da to je amaterski basket, ali mislim, meni je najdraže to što stvarno dođe dosta ljudi, i teo bih kažem da su, znači, naši najverniji fanovi klinci iz ulice koji svaki put se skupe tu i gledaju nas, i to je, ne znam, meni jako lepa slika.
Malo dok smo pričali, neću da kažem pripremali se, ali dok smo pričali pred ovo uključenje, pre nego što smo ušli u studio, pričali smo o tom nekom patriotizmu koji počinje od ulice, pa onda stigne ide prvo komšije, ide gore. Vi imate jednu dobru floskulu kako izgleda taj ulični patriotizam. Pa jeste, mi smo ovo napravili samo zato da bi se nešto desilo u ulici, da bi se dogodilo. Ja, kao što smo rekli, znači ja sam prvi put neke komšije iz moje ulice posle 5 godina video baš prošle godine kad su izašli da vide šta se to dešava. Izdali smo usučenje, puštali muziku između utakmica i ne znam, ove godine ćemo i voditi program pošto će biti i više ekipa i to, tako da eto, sve u cilju dobre zabave. Pariske komune je jedna lepa ulica, zanimljiva, praktično naselje jedno malo. Jeste, ima, kaže, neki svoj duh, mislim, tu se igra basket od kad znamo za sebe, imamo terene za košarku koji su u redu, mislim, imamo nove table, imamo zlobne obruče, to se stavljamo pre možda... To smo dobili, tako, 2-3 godine. Teren bi mogao biti malo bolji, naravno, sad već popucao, ali... Da, sponzore. Može čak i za to da, da nam izbetoniraju malo, da se proširi, tako. Ja ne znam kako treba da pozovemo, ali eto, ako nas neko sluša. Pa ne znam, evo, ja se nadam, vaši, da, obožavaoci vas slušaju. Nadam se da i mene neko sluša, pa možda... Ne znam to neko... I urodi plodom. Ko se prepozna da može da nam asfaltira. Može da pomogne, toliko priče o tome kako decu treba zabaviti nečim, mlade, evo vi ih zabavljate, kako da kažem, ničim, ni uči u pomoć, samo svojom dobrom voljom i svojom energijom, da, dakle, ovako, ono što sam zaboravila da kažem, u stvari nisam ni rekla da ću da kažem, ali ću da kažem, Igor je dobar student, ili tako, ekonomije, da? Da, pa mislim, obojice smo dobri studenti. E, pa to sam htjela sad da kažem, a Miloš četvrte godine, elektrotehnike, dakle, da, i dobri studenti, i dobri sportisti. Šta je recept za uspeh? Ajde, sluša nas neko. Pa recept za uspeh? Definitivno ne dozvoliti da te okruženje na bilo koji način sputa. Dakle, iskreno da budem, moramo priznati da trenutno vremena nisu savršena. Da vam baš ne ide na ruku. Da, ali jednostavno treba samo gurati napred i to je to. Ne dozvoliti da te bilo šta sputa. Po meni, znači, ja uopšte ne obraćam pažnju, da kažem, neke vesti koje bi trebale da budu, ne znam, veoma bitne i šta se dešava u zemlji ili okruženju. Meni, ja se koncentrišem, trudim se koncentrišem na ovako ove stvari i za to živim. Znači, te stvari, ne znam, kad vidim ljude da uživaju, nebitno da li to bio sport, koncert ili muzika, to je meni nekako, nešto što mi daje energiju i... Eto, to je moj recept za uspeh, da ljudi rade to što vole, da uživaju u svakodnevnim stvarima. Stvarno nije teško organizovati bilo šta, mislim, ne mora to da bude, mi kažemo, znači, ovo sve što pravimo, pravimo iz ljubavi i neće to biti savršeno, znači, taj tunel će, znači, ja obećavam slušalicima da će biti propust i da nikom posle ovog turnira neće biti bolje i da neće niko dobiti posao u našoj organizaciji, ali da ćemo bar eto tih... Ili eventualno da se samo proklamuje kao Igor. Tako je, možemo samo da se proklamuje. Tako je, da. Htio bih samo da ispravim, Igor je samo proklamovani predsjednik organizacijog odbora. I istovremeno i PR. PR, tako je. Da. Ima li još nekog u tog organizacijnog odboru? Hajde nešto što ja zaboravim da pitam ili što nisam ispomenula, nekih još dobrih momaka, devojaka? Nema. Dakle, ovako, reći ćemo... Šalim se, to su svi naši drugari koji dođe da igraju basket, svi su u odboru i svi će biti primljeni. Momci iz kraja. I sada im najviše pomažu roditelji, ili tako? Jeste. Ali možda ovo, evo, bude prelomna godina. Možda su vas čekali prve da vidite kao hoće li to da... Jeste, sigurno. Da, modernim jezikom se kaže zaživi, evo zaživelo je. Možda vas vreme omete. U svakom slučaju, ekipe prijavljene, više prijava nema. Da li će se održati ili neće, to će oni koji su se prijavili znati preko Facebooka. Mislim, sve to u principu, sve to ide u principu oko zajedničkog dogovora. Znači, neću ja sad ništa sam da odlučujem, nego pitam ljude, pošto se poznajemo manje više svi,
pitaću ljude kad im odgovara, šta im odgovara, tako na taj način ćemo se dogovoriti. Ja bih samo htio da onda će turnir biti održan, samo pitanje kada. Pitanje kada, da. No, dobro, naravno u to ne sumnjamo. Hvala vam što ste odvojili vreme ovog kišnog popodneva da se družite malo sa nama, a mi ćemo, evo, ja ću da obećam nešto što ću da ispunim, a to je da ćemo mi pratiti kako se taj turnir završio, da se održi ovog vikenda ili sledećeg, nije ni važno. Hvala vam puno i puno sreće u turniru, pa se, ako čućemo se sigurno, ako ne, vidimo se dogodine u ovo vreme. Napravit ćemo neko uključenje, eto, da, sa lica može, mesta. Može, pa zato smo mi radio. Hvala vam. U 13 i 19 i na 14 stepeni, koliko je u Zrenjaninu, oprostamo se od današnjih gostiju. Čuli ste Igor Mileno Miroš, Miloš Momirov, oni su organizatori basket turnira u naselju Budžin Bulevar, ili tako? Za starije su građane Parijske komune. Pričat ćemo o tome još narednih dana ili sledeće nedelje. Za sada uživajte u muzici koju za vas do 14 časova bira Jelena Pantelić.